Već četvrtu godinu Novi Banovci neguju tradiciju održavanja humanitarnog koncerta Podunavlje za Kosmet u okviru kojeg se sakuplja pomoć za srpske porodice na Kosovu i Metohiji. Veliki broj domaćih učesnika, ali i gostiju, doprineo je atmosferi zajedništva i podrške, dok su posetioci imali priliku da uživaju u raznolikom programu i u isto vreme pruže svoj doprinos humanitarnoj akciji. Jutro smo stigli rano, ali su domaćini bili zaista lepo organizovani, lepo su nas udomili, smestili da se odmorimo, pa su nas malo prošetali po gradu, pokazali neke znamenitosti, upoznali smo neke lepe i zanimljive stvari. Imali smo malo pre probu tonsku, tako da smo videli u kom prostoru ćemo nastupati i mogu vam reći da su utisci zaista sjajni. Spremili smo izvorne pesme i patriotske. Koliko tebi znači ovakvi nastupi? Kako se osjećaš dok si na bini? Jako lepo i uzbuđeno. Kako ti u Banovcima? Isto jako lepo. Ovdje mi je jako lepo i primetila sam da nije isto kao dole na Kosovu, a očekujem stvarno puno od večera. Šta je to što je drugačije? Pa drugačije je što ima ovdje ima više zgrada, ima mnogo više ljudi i mnogo više kuća. Organizatori su izrazili zahvalnost svima koji su podržali ovaj događaj i istakli važnost kontinuirane pomoći za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Da pokažemo da naš narod i naša crkva imaju podršku iz Beograda, Novog Sada, Niša i večeras iz Novih Banovaca i da prosto pružimo maksimalnu podršku i samom kulturom, kulturnim dešavanjima se izborimo za mir na našem stradalnom Kosovu i Metohiji. Evo, mogu da se pohvalim da za prethodna tri koncerta je skupljeno preko 5000 eura, tako da, eto, puno nam je srce. Celovečernje druženje organizovala je humanitarna organizacija Svi za Kosmet i Pravoslavna hrišćanska zajednica Prepodobna Anastasija Srpska iz Belegiša.